Baš je tužan, zvezda zadruge 5 Dejan Dragović je objavio video na svom YouTube kanalu na kome vidimo kako se uputio za Šimanovce kako bi svoje devojice Aleksandre Nikolić odneo poklone povodom 9 meseci zabavljanja. On joj je spremio tortu, mafine, nakit, album sa slikama, lutke koje su urađene sa njegovom glavom i svašta još. Ipak ono što deki verovatno nije očekivalo desilo se. Produkcija odbila da poklone unese Nikolićevoj te se Dragović vratio u Veternik sa svim onim što je donos za Beograd. Nije dozvoljeno da Aleksandar dobije pakete. Prošli mesec je bilo dozvoljeno, ali ovaj ne. Možda će biti sledeći mesec, nemojte me pitati šta je, ne znam ni ja, bez saveta, molim vas, poručuje razočarano Dejan.